Prilikom uključivanja vage, ona je u prvom modu rada kada pčelar vrši neograničen broj merenja dnevno na poziv. Da bi prebacio vagu u drugi mod rada, kako bi vaga manje trošila akumulator i slala jedan dnevni izveštaj koji sadrži dva merenja, potrebno je da prvo pčelar podesi termine u kojima će vaga vršiti merenja. To postiže slanjem poruke vremena, razmak, merenja, razmak, 8,20. Sada smo podesili da vaga meri u 8 sati ujutru i 20 časova uveče. Da bi izveštaj dobijali svi korisnici vage, potrebno je poslati poruku dnevni, razmak 1. Ova komanda također aktivira i slanje dnevnog izveštaja u modu 1. Ako prvi korisnik želi da samo on dobije izveštaj, deaktiviraće ovu funkciju porukom dnevni, razmak 0. Kada je to sve pripremio, pčelar šalje poruku mod 2. Od tog trenutka se vaga isključuje sa mreže i budi prilikom drugog merenja kada šalje dnevni izveštaj. Pola sata po slanju dnevnog izveštaja vaga će biti dostupna kako bi pčelar mogao da je vrati u prvi mod rada slanjem poruke mod 1 ili promenio vremena merenje za sutradan. Ukoliko ne učini ništa u tih pola sata, vaga ponovo ulazi u mod 2.